Dobar dan, poštovani gledaoci, dobrodošli u novu emisiju na kanalu TV7. Moje ime je Vojin Savić, a danas ćemo čuti životnu priču i svedočanstvo Marka Moraveka. Marko, pre svega dobrodošao u našu emisiju i zaista ti hvala na izdvojenom vremenu za nas i za našu produkciju. Nema na čemu, hvala na pozivu. Za početak, Marko, zamolio bih te da se predstaviš nama i našim gledalcima, da kažeš neku reč više o sebi, ko si, odakle dolaziš, čime se baviš i tako dalje. Pa evo, hvala još jednom na pozivu. Kao što si rekao, Marko iz Novog Sada, rodom, tamo odatle su mi roditelji. Od tamo sam rođen i odrastao, pa i živeo sve do 2020. godine. Odrastao sam u baptističkoj crkvi, ne znam, to je neko moje hrišćansko, u koju crkvu sam išao, ali ne znam šta bi specifično mogu još da kažem osim... Kako je izgledala tvoja porodica i okruženje, tvoje detinjstvo kada si odrastao? Pa vrlo, šta znam, u to vreme vrlo normalno i obično. Ništa specijalno se nije kod nas dešavalo. Moj deda je bio misionar koji je išao po drugim selima, govorio, kasnije se i preselio u Zrenjanin. Moji su isto služili u crkvi, mi smo kao mladi bili u crkvi, imali smo odmalinske sastanke. Za mene je to bilo normalno. Naravno, za većinu drugih ljudi to nije normalno. U takvom nekom okruženju sam odrastao, završio osnovnu školu, srednju školu grafičku, na kraju otišao na fakultet teološki u Pragu, završio ga u Novom Sadu. Tako da to je neko, moje neko okruženje koje je bilo. Kako je zapravo izgledalo tvoje odrastanje u toj porodici? Ti si rekao da je to tebi sasvim bilo normalno odrastanje, tako si navikao i tako dalje. Međutim, to za prosečnu porodicu u Srbiji nije običan, da kažem, neki slučaj. I jesi imao braću, sestre, kako je izgledalo, da kažem, kako ste funkcionisali kao porodica? Da, hvala na pitanju. Da, imao sam i sestru i brata. Mlađu sestru i mlađeg brata i prosto, šta ja znam, nekako roditelji su nas vodili svake nedelje u crkvu, to je za nas bilo normalno. Nekad smo se kao mladi, kao tineđeri, mi smo imali u crkvi jedan radijator koji je bio ne van crkve, nego u hodniku i mi smo mladi volili da grejemo taj radijator, da blejimo tamo, jer su nas smarale propovedi. Nismo to još tako razumeli kao naši roditelji. To je, da kažem, neki period na tom radijatoru pre srednje škole. Tako je, pre srednje škole, tu srednja škola, mislim kao, a onda kad si već u srednjoj školi, onda odeš unutra u crkvu, sedneš i praviš se da razumeš, a u stvari voleo bi da se vratiš tamo. Nekako to su bile neke emocije koje su tada bili u tom mom odrastanju. Je možda specifično. Ja sam video sve moje drugare, prijatelje, što bi ti rekao, i porodicu, da slave Boga, da idu u crkvu, ali ja sam to stavio kao, pa da, podrazumeva se, Bog je velik, svi poznajemo Boga, svi znajemo Boga, ali tamo negde oko 13. 14. godine, ne sećam se tačno datuma, možda i ranije, sam se ja zapitao iskreno, ok, svi znaju Boga, ali ja ga baš nešto, ne mogu da kažem baš da ga znam, jer sam tad krenuo da razmišljam, upoznao sam, ne znam, drugara i malo smo se bliže zbližili i mogu sam kažem, ja ga znam. Ali svi kažu znaju Boga, a ja baš ne mogu da kažem da ga znam. Znam ko je, malo čitao sam njegovu reč. Da, na ličnom nivou nisi ga poznavao. Nisam ga poznavao, da. I ja sam rekao, Bože, ako te ima, želim da te upoznam. Pokaži mi se, objavi mi se ili me sklanjaj sa ove zemlje. Bukvalno je taj, možda nisu to suicidne misli, ali bilo, znaš, ako je moje dedinstvo foliranje, ako roditelji foliraju, a ja te ne upoznam, ne želim da živim. Ali ubrzo nakon toga Bog se objavio kroz neke situacije i progovorio mi je. Da se vratimo malo nazad na tvoje, da kažem, detinjstvo, da li si nekad osjećao možda pritisak od strane roditelja da
znaš, mora da se ide u crkvu, treba da se ide u crkvu nedeljom, nedelja je dan za crkvu, nema odmora, ne radi se domaći, ne igre se sa drugarima, to je dan za Boga i tako dalje. Da li si to možda doživeo kao neku obavezu više nego kao neki način života? Pa jeste, da. Mislim, bila je to u tom trenutku meni kao nametnuta obaveza, nekad možda i nisam želeo da idem, ali sam tek sad shvatam da je to dobro što su mi nametnuli, kao ja sam sad roditelj i ja namećem ovoj deci, ne znam, operite zube, namestite krevet, oni sad to negiraju, sada perem zube, šta da nameštam krevet, ali kasnije će, kao što sam ja shvatio, je to dobro. Znači, to je pozitivno, da, ali bilo je, mislim da nam je tata jednom rekao, u nekom žargonu, izađite vi, ostanite u subotu uveče do kada hoćete, ali u 10 da ste u crkvi, sad vi kako god hoćete, zna. Pa dobro, to je još i fair, to je fair. Tako da nekad se zadesilo da smo, ne znam, bili duže kod nekog drugara ili na rođendanu ili ne znam nija gde i onda smo svi onako malo bili u crkvi, ali smo se pojavili. Tako da jeste to bila, da kažem, nametnuta obaveza, ali sam zahvalan svojim roditeljima što su nametnuli, da kažem, tu obavezu, ali mislim da je to dobro. Dosta, da kažem, tineđera u tom nekom periodu, 13-14 godina, kad iz deteta prelaze, da kažem, u momka ili u devojku, krenu da traže sebe. Uglavnom, krenu da traže sebe, da kažem, na tim nekim lošim mestima koji nemaju baš neku budućnost za njih i dosta često donose, da kažem, neke loše odluke. Ti kad si imao 13-14 godina i ješao si u crkvu, koji su, da kažem, možda tebi lično tada bili neki problemi sa kojima si se susretao ili neke prepreke? Na šta je to tadašnji Marko nailazio? Šta ti je bilo teško da razumeš i da shvatiš? Pa ne znam šta bi specifično mogao da kažem, jedino je bio jedan događaj u osnovnoj školi, ajde, dok sam odrastao. Naravno, u crkvi su nam govorili, upoznali ste Boga ili znate Boga, širite to dalje. I sad ja sam u mojoj osnovnoj školi, mislim, par drugarima rekao da idem u crkvu, da mi tamo slavimo Boga i rekao sam da... Koje je to vreme? Izvim što te prilike, koje je to vreme? Pa to je, ne znam, 7. 8. razred, možda 6. Koja godina? Koja godina? To bi sad morao Otprilike, nije... Mislim da je to 2001. druga. Tako. Jer sećam se 99. taj jedan period kad nismo išli u školu, tad sam bio 5. razred i tamo 6. 7. razred govorio sam o Bogu u jednom momentu, ne mogu setiti da li je bio to 7. ili 8. razred, sam od drugara onako gurali su me i šutirali su me, da kažem, nisu to neke batine, ali sam Osjećao si se odbočeno. Da, izudarali su me zato što idem u crkvu. Zato što ja slavim Boga, zato što kao ti si sektaš, i popio sam, da kažem, batine, ali ništa kao strašno sam ja sad bio povređen, više je bio možda povređen moj ego i nisam još to sad oni meni šutiraju. I onda sam ja to ispričao mom omladinskom pastoru i on je rekao, super kao, pa rekao, blago tebi, što ja nisam dobio batine za Hrista. Ja kažem, šta bre pričaš, ti normalno, brate, idi da te tuku tamo zbog Hrista, razumeš, ne želim to, znaš, nisam u tom momentu to tako shvatao, ali sada naravno razumem da je to, da će Isus i Bog da uzvisi one koji trpe za njega. Mislim, sad tad zaista jesam, tad sam ljude, da li sam ih pozvao u crkvu, pričali smo nešto malo i njima se to nije dopalo i tako se odrazilo to na tebe. Tako se odrazilo na mene, jeste, da. To je, mislim, možda specifično u tom nekom odrastanju. Onda ih više nisam, naravno, smarao Bogu. Nisam ni imao hrabrosti, nisam ni video. Jer nisam ni ja u tom momentu baš upoznao Boga najbolje. I onda kad ne poznaješ nekog, ni ne pričaš o nekome dok ga ne poznaješ skroz. Mi se poznajemo neko vreme, ja mogu da kažem neke stvari o tebi zato što se poznajemo i ti o meni, ali neko kad te ne poznaje lično i ne poznaje te, ne može da priča baš, ne može bude oduševljen toj osobi zato što je onako površno poznavanje. Nakon završene srednje škole, kada si već bio zreli dečko, kada si imao neke godine, kako je nastavio da se
da raste, da kažem, i da se razvija taj tvoj život sa Bogom, jer opet, ako dolaziš iz, da kažem, hrišćanske porodice, iz hrišćanske okoline, ljudi dosta često i sami sebi, a i ljudi iz okoline tebi stavljaju ti moraš ovo, tebe se očekuje ovo, neki teret. Kako si ti proživljavao taj period? Pa, jesu mi neke stvari nametane što se tiče crkve. Sad, školu sam manje više ja birao, ali to je manje više nametnuto. Išlo je nekim svojim tokom. Završio sam i muzičku školu i onda, pošto su ovi u crkvi znali da sam završio muzičku školu, Marko, evo ti gitara i da sviraš. Ja nisam hteo da budem deo slavljenja. Nisam hteo ni da budem u slavljenju, meni to ono kao... Nije to za mene. Ne znam, ja ću budem, ne znam šta sam u tom momentu. U tom nekom dobu dok smo bili još osnovna škola je bilo da svi budemo reperi. Kao danas, to je bilo stvarno u Srbiji... Pa dobro, i dan danas je isto manje više tako. Da, ima, ali tad su mladi bili svi smo imali ono široke pantalone i svi smo bili u fazonu ja sam reper, šta ja sad tu, mislim, niko od nas nije bio, se slušala ta neka muzika, čak i hrišćanska muzika, ono rep, naravno. I ne znam, nisam bio definisan. Ja sam možda takav tip osobe da nekad je dobro i da me neko gurne u nešto i posle ja porazmislim o tome da li je to dobro ili nije dobro. Ali da, kao što sam rekao, jesu mi neke stvari bile nametane. Čak samo i krštenje. Nije mi nikom nametno da se krstim. Ja sam se, kao sam ispričao, sam se u osnovnoj školi obratio, ali je prošlo neki period, godinu, dve do krštenja. I ja sam upao u tu neku, da kažem, rupu pospanosti. Bilo mi je sve potaman, obratio sam se, upoznao sam Boga lično, pa ne moram. I onda opet taj omladinski vođa dođe kod mene, Marko, ti razmišljaš o krštenju, što si krstiš? Ja ga nikome nije pitao, znaš, nisam čuo poziv. Koliko si ti imao godina? Pa prva srednja, ne znam. 14-15 godina. Tako, prva, druga srednja, tu sam bio, i omladinski vođa me pitao, što ti se krstiš, znaš, hajde, znaš, ono je ko, pa da. I to je više iz obaveze bilo. Da, ali bio sam srećan, toliko sam bio srećan da sam ja u tom već periodu sam i ušao u slavljenje i ja sam sam na svom krštenju i svirao sam, pošto nimao ko da svira, i sviram i trčim i bio sam stvarno srećan. Stvarno sam se radovao tome, tako da, ali, znaš, dok me neko nije pitao, postavio neka pitanja, ja sam sebi postavljao pitanja, ne znam iz kog razloga, ali da, što ti kažeš, neke stvari su bile nametnute, ali sam ipak ja promislio i vidio da to je dobro i Kako si ti zapravo onako istinski upoznao Boga? Da li je to bio neki postepen period čitanja Biblije, molitve i tako dalje, ili je bio neki događaj koji se desio u tom životu gde si presekao i kako je izgledalo poznavanje sa Bogom? Na tom ličnom nivou. Ti si znao da Bog postoji i tako dalje, ali nisi ga, da kažem, lično doživeo. Koji je bio moment u tom životu kad si ga lično doživeo i da si rekao sebi, Bože, ti si postojiš, ti si osoba, ti si stvaran? Pa, vidio sam u svom nekom odrastanju da drugi poznaju Boga i u tom nekom momentu ja sam zaista postao sam svestan, nisam ni razmišljao ni o gresima, ni da li sam grešan, ni ništa, ali sam, da kažem, iskušao Boga, ali nekako postepeno je to kod mene išlo. Nije bio neki moment, pa sad nešto se bum desilo, nego je postepeno upoznavanje. U tom prvom momentu ja sam, kad sam ga pitao, Bože, svi te poznaju, ja te ne poznajem, gde si? Krenuo sam da čitam Božju reč i zaista mi je Bog tu progovorio da je On tu i da me On voli i jasna je Božja reč i nekako sam osetio da treba da se pokajem za grehe koje sam u tom momentu imao i zaista da to predam njemu i da želim da me On vodi dalje. Nisam znao kako će to da ide, kako će to da izgleda, nisam imao neka prevelika očekivanja.
bio sam dosta uljuljkan u tom brodiću, crkva mi je tu, sve mi je dobro, nikome ne dira, imam školu, imam drugare, nisam osjećao ništa specifično da bi mogu sad da izdvojim. Sem što, eto, omladinski vođa mi je postavio par pitanja i radovo se i zaista ne bi mogao da izdvojim više. To kao jedna slagalica velika i ja sam polako slagao tu slagalicu. I onda kad sam složio slagalicu, mozaik, onda mi je, da kažem, kliknulo. I dan danas slažem slagalicu. Koliko je trebalo vremena da se složi ta slagalica? Pa, ne znam. Ja bih rekao, do samog pokajanja i sve trebalo je nekoliko godina meni. Zato što nisam osjećao potrebu... Koliko si godina otprilike imao tada? Pa ja bih rekao 12, ali trebalo mi nakon 12 godina pa do samog krštenja, 13-14 par godina da ja i se krstim i sve to. I zaista sam onda postao srećan i shvatio sam da kad se krstim da postajem novi čovek. Krstim se zato što se Isus krstio, sledim njegov primer. Tako da zaista me obuzeo njegov duh, njegova radost i sve od tada nije mi život specijalno drugačiji, imam teškoće, ali mi je mnogo lakše zato što je on sa mnom. Osjećaš se kao da nisi sam u svojim problemima i izazovima. I verujem da ta slagalica upoznavanja Boga i dan danas slažem neke delove, upoznajem ga. Nije složena, kao što mi volimo da kažemo, škola nije završena kad izađeš iz klupe, škola je ceo život, uči se. Tako da, ali jedan deo slagalice jeste zaista složen, gde sam ga ja upoznao i kroz Božju reč, čitanje Božje reči upoznao, shvatio sam da treba se pokajem. I to je to, ali je išlo postepeno, nije bilo neki moment, neki breakthrough koji je kao kod nekih ljudi, što je isto okej, da im se Bog objavi. Kako si doživljavao Boga tada ranije, kad si bio, da kažem, mlađi i dok ga lično nisi upoznao? I kako posle tog, da kažem, ličnog poznanstva s Bogom, kako si ga onda doživeo? Ili ko je Bog za tebe zapravo? Pa, ne znam kako bi sada mogao ja sad Boga poznajem na drugačijoj razini nego ranije. I ne bi mogao da kažem, mislim, tad sam ga poznavao dosta površno, zato što vidio sam da moji roditelji poznaju Boga, pa što bi ja morao, ako mi nešto treba ću da pitam, ili zna moj omladinski pastor, znaju ljudi. Tu su mama i tata, da. Ne znam, nekako nije mi, nisam osjećao potrebu da baš ja moram lično. Tako da, sve do jednog momenta, dosta kasnije, dok nisam počeo redovno da se molim, da proučavam njegovu reč. Mislim, tamo pre studija, kad sam krenuo da studiram teologiju, teologiju nisam studirao da bi sada, nije mi bio cilj da studiram, da bi... Se pravio važan. Pogotovo, ne nego da budem pastor ili bilo što drugo, nego da ga ja više lično upoznam. Postojala ta neka želja da prođem kroz sve to pismo, kroz sve te knjige i studije, da bi ja upoznao Boga i zaista tu jesam upoznao Boga na drugačiji, mislim na neki većem nivou. On mi se otkrio zato što sam ja želeo i u njegovoj reči je sve i proučavao sam njegovu reč. Ako si, da si se približio Bogu zato što si ti želeo, da li veruješ u ono kad ljudi kažu ako ti napraviš jedan korak prema Bogu, da Bog pruži 3 koraka prema tebi, da ti se više otvori? Pa jeste, da. Možda u tom prvom momentu to ti ne vidiš, ja bih to rekao da jeste istina, ali kad se molimo, kad kažemo Bogu želim da te upoznam više, Bog ne dođe i ne približi ti sad svoju facu. Bog, šta je Bog radio u mom životu, dati neku situaciju, problem. I vidi kako ćeš da postupiš. I vidi kako ćeš da postupiš i ti tu moraš da izgoriš ili u molitvi, ili u pitanjima, ili u reči da bi se približio njemu i da bi lakše prebrodio tu datu situaciju. I te neke situacije na skale približuju Bogu. Tako da shvatio sam da treba da pazimo šta tražimo i šta želimo. Jer Bog je vrlo ozbiljan i on želi da nam se približi ako mi želimo njemu da se približimo. A samo možda ne uvek na način na koji mi očekujemo da se neko
približi nekome. Kako posle, da kažem, tvojih ličnih borbi i sa samim sobom, i sa Bogom, i sa tim nekim situacijama, problemama kojima te Bog stavljao, kako tvoj život izgleda danas nakon upoznavanja ličnog s Bogom? Šta si dobio od toga? Mislim, pretpostavljam da si promenio, da kažem, i način života i razmišljanja zato što si dobio nešto od toga. Nisi uzalud to radio. Šta si to zapravo dobio? Pa dobio sam jedno iskustvo koji su pastori i mnogi propovednici to ponavljaju kao papagaji, ali meni je to, dok sam bio mlađi, prolazilo. Jedno od ponavljanja njihovog je bilo šta god vas muči, imate bilo kakve probleme ili pitanja, sve se nalazi u Božoj reči. Božja reč je recept za ovaj život, to je upustvo, evo ti kako treba se živi, izvoli. Ja rekao, pa dobro, znam, Isus spasava, imaš Mojsija, vamo tamo, nisam ja toliko obraćao pažnju na Božju reč i sada naravno poučen svim tim iskustvom i željom da ga upoznam sam naučio da bukvalno sve je zapisano u Božoj reči i bilo koje probleme ili situacije kroz koje prolazim, rešenje je u Božoj reči. Tako da... I u njegovom prisustvu. To je nešto što sam dobio, što nisam imao ranije, što nisam ni znao da je to u stvari moguće, ali ljudi su govorili, ali ja to prosto mi je nekako samo prolazilo. To te zapravo drži i dalje da stojiš na njegovom putu? Tako je. To je jedino što me drži. Njegova reč je stena mog spasenja, jer sam se kroz njegovu reč i pokajao i obratio i na kraju i krstio. I čim se udaljim od te reči, problemi. Mislim, i problema uvek ima, ili situacija, ali sa njegovom rečju imam smer i znam kuda idem. Tako da i dalje danas borba, pretpostavljam i svima je borba da uvek ostanu fokusirani na njegovu reč. Jer život je takav brz, ali ne odustajem od toga da budem na njegovoj reči. Da. Marko, kako bi volio, na primjer, kad pogledaš sada svoj život, na primjer, kroz 5 godina ili 10, ajde, na primjer, sad kroz 5 godina, šta bi volio da vidiš u svom životu, na primjer, na nekom duhovnom planu? Kako bi volio da izgleda tvoj hod sa Bogom? Neka tvoja lična želja. Pa voleo bi da... voleo bi možda da budem poslušniji, odlučniji njegovoj reči i onome što mi on govori. Jer uvijek postoji ta neka zadrška kad čujem njegovu reč, možda nije to za mene, ne tiče se to mene, to je neko drugi. Voleo bi da budem tu odlučniji. Iskreno ne znam ni ja kakav bi voleo da budem, ali ono što bi zaista voleo bi da budem onakav kakav bi Bog voleo da ja budem. To u stvari ispitujem šta Bog želi od mene i kojim putem kakav bi Bog želeo da budem ja. Jer moje želje su, i ljudske želje su prolazne i vrlo kratke i nemaju dobar cilj. Bez obzira što ja mogu sada kažem ja bih voleo da budem izdržljiviji, da ga bolje čujem, verovatno i Bog to želi u nekom, siguran sam, ali moja lična želja jeste da pronađem mene onako kako me Bog vidi, onako kako me Bog želi da budem i da idem tim smerom, zato što znam da je to večno i znam da je to dobro za mene i moju okolinu i porodicu i sve koje me poznaju. Također, svjedoci smo svi ljudi, mi koji živimo, da kažem, u Srbiji i na Balkanu, kakva je situacija ovdje kod nas u našim zemljama, da možemo do preko sutra da nabrajamo šta ne valja. Top 5 zemalja u korupciji, jedna od njih je Srbija i tako dalje. I vidimo proteste koji se dešavaju na ulici. Međutim, kako bi ti volao da vidiš promjenu da se dešava u Srbiji i kako bi volao da vidiš ljude u Srbiji da se menjaju? Srbija je nekako i naša zemlja i Balkan, moje neko mišljenje je da je Srbija malo uljuljkana, uspavana. U kom smislu uljuljkana, što se tiče čega? Pa, kao što sam ja bio u svom u početku, bio sam poznajem Boga dovoljno i povukao sam se
to je to što meni treba u ovom momentu, ne želim nikakve promene. Mislim, nisam rekao da ne želim, nego osjećao sam se cool, super. Nisam osjećao taj moment. Kao linija manjeg otpora. Da. Jer ljudi kad kažu da poznaju Boga, onda oni sigurno znaju da, i u Srbiji svi znaju da je Isus došao, umro je, vaskrsnuo je, mislim, slavimo i Uskrs i slavimo i Božić. U Srbiji to su veliki praznici i svi znaju da je Isus umro. I umro i vaskrsnuo da bi mi ljudi imali i svi oko njega koji prihvatimo to život večni. Ali u kom smislu uspavani? Uspavani u tom smislu da sklanjamo pogled sa te žrtve. Naše spasenje ili naša konekcija sa Bogom, mi sad možemo, ono kao telefonom nazoveš, to je besplatno zbog Isusa. Mi možemo s Bogom da pričamo svaki dan bilo gde na planeti. I to je besplatno zbog njega i mi ne shvatamo koliko je to plaćeno. To je, mi smo skupo plaćeni. I onda, znaš, spavamo, samo da se ne probudimo, da ne shvatimo koliko je to plaćeno. Kad ti znaš da je to toliko plaćeno, ti se ne ponašaš se prosto drugačije. Želiš da upoznaš to ko je platio, ko je platio da ti imaš život. E sad, kad ti ne shvataš to koliko je plaćeno i da si skupo plaćen, baš ne ceniš to najbolje. Ne ceniš. Nisam ni ja cenio. Mislim, ja gledam po sebi i ja to nisam cenio, meni je to bilo normalno, kao pričam u nedeljnoj školi, ma daj, Isus je došao, umro je okej, sve je okej, znaš, sve je potaman. Ali ne shvataš koliko je to njega koštalo. I on je to platio i nije tražio da mi platimo. Sve što traži jeste, ako želimo da pričamo sa Bogom, da ga prihvatimo kao spasitelja, da se pokajemo i mi možemo da pričamo. Znači, besplatno je. Mislim, nije besplatno, plaćeno je, ali nama je dano kroz milost njegovu. Tako da verujem da ljudi, neka moja iskreno želja je da ljudi shvate koliko su plaćeni. Koliko je neko platio da bi oni imali mogućnost da imaju večan život, da ne odu u smrt. A ljudi to i dalje u Srbiji ne shvaćaju i nažalost, ako ostane ovako, veliki deo ljudi neće otići u raj, neće imati večni život, jer će on reći, ljudi mogu kaže, poznamo tebe Bože, a on će reći, ja vas ne poznajem. Tako nas Božja reč uči, tako da neka moja želja je to. Marko, ovo je bilo moje posljednje pitanje za danas. Stvarno ti hvala što si izdvojio vreme da dođeš u našu emisiju i našu produkciju. Hvala vam na pozivu i bilo mi je zadovoljstvo. Dragi gledaoci, to je još jedna životna priča i još jedan promenjen život Marka Moraveka. Ja se iskreno nadam se svidela njegova životna priča i da smo uspeli makar malo da vas ohrabrimo. Prema tome, ostanite dalje da nas gledate, sledi još intervjua na kanalu TV7. Doviđenja!